U sljedećih 10 do 15 minuta pokušat ću da vam objasnim zašto ste vi sljedeća osoba koja će izgubiti novac na Forexu ili na am, bilo kom drugom načinu tradovanja. Ja sam ovdje spremio jedan vrlo prost slajd sa nekim key points koje želim da prođem. Pokušat ću da objasnim što više neko moje razmišljenje. Ja sam prethodno pravio neke klipove koji su bili vrlo orijentisani ka nekoj osnovnoj edukaciji. Pre svega toga sam pravio klip na temu mog iskustva sa nekim domaćim brokerskim firmama. I shvatio sam da pre nego da pričamo o bilo kakvim moving average-ima i ostalim stvarima, bitno je da prođemo neke osnovne probleme koji postoje u trenutnoj situaciji. A evo na šta mislim. Svi znamo da smo trenutno u situaciji kad postoji jedna vrlo evidentna kriza. Počeli smo sa koronom, to je polako se završavalo, to je bila najburnija godina ako ste tradovali bilo kakve akcije, to je bilo neverovatno. Jedan od ljudi koji su sa naših prostora je rekao da ako ste tradovali u to vreme, vi ste skupili iskustva, da kažemo, ili videli ste nešto što neki ne vide za 20 godina tradovanja. Znači, bilo je burno, bilo je 2020. pa 21. pa dole, pa gore, pa tech stocks su i bile onako na vrhuncu, itd. itd. Onda se to polako vratilo u normalu, pa smo prešli u ovaj ukrajinsko-ruski konflikt. Ono što je činjenica je da je inflacija visoka, da novac sve manje vredi i da para na neki način ima, na neki nema. I ulivaju se iz jednog džepa u drugi, a nekima to odgovara, nekima ne, kao što sam rekao. Ajde onda da kažemo da je trenutna situacija loša. Prosječan čovek hoće da popravi tu situaciju i pokušava da nađe razne načine da to preokrene u svoju korist. Onda dođu kriptovalute, gde vi možete da kupite neki token o kome priča neki tamo Elon Musk, vi možete za 50 centi da ga kupite, za dolar, za 5 dolara, za 500, zavisi koji birate i eto tako nekako za 2, 3, 5, 10, 20 dana to je odjednom ima 10 puta veću cenu, vi od 100 dolara ste napravili 1000, vi ste napravili 900 dolara sa 2 klika na ekranu. I to je odjednom, to odjednom predstavlja izlaz iz cele situacije. Ono što je karakteristično za naše područje je taj konzervativni mentalitet. Šta ćeš ti da traduješ? Šta ti to znaš? Uzmi radi nešto što valja. Uzmi motiku u ruke što vole stariji ljudi da kažu. Kad ste vi mladi i kad mislite da ste mnogo pametni, onda vi to hejtujete, vi negodujete, vi mislite da ste popili svu pamet ovog sveta i da ćete vi da napravite sledeći trade na euro-dolaru, da kupite akciju Alibabe, da prodate akciju Tesle, da ćete vi da sednete za kompjuter zato što ste vi čuli da postoji nešto što se zove tržište valutnih parova, što je onako slučajno čulo pa još milioni ljudi. Vi mislite da ste posebni i vama smetaju takve izjave. Te izjave i taj konzervativni mentalitet koji vlada na našem području je jedan od treba biti zahvalan za to. I problem koji ja vidim i zašto ja snimam ceo ovaj video je upravo problem koji je sledeći.
Mi sve više prelazimo sa tog konzervativnog mentaliteta na onaj naivni, američki, glupi, s tim da ovde ne kažem da su Amerikanci glupi, ne kažem da je Amerika glupa, ali definitivno da oni imaju neki mentalitet koji je mnogo naivniji u poređenju s našim, iz prostog razloga što imaju priliku da budu takvi. Kada vi imate takve novčane prilive, vi imate komfor da probate različite stvari, počev od hrane piće pa do kurseva, do ulaganja u neke nerealne stvari, u gluposti i sl. U trenutnoj situaciji, kao što sam rekao, pandemija, pa rat, pa sve što se dešava trenutno, u takvoj situaciji logično je da ljudi krenu za nečim što je lako, što je brzo, što znači da napravite neki keš za kratak vremenski period. I onda tu nije ni toliki problem kada vi počnete da istražujete to, kada počnete da gledate, ok, šta znači da traduje valutni par, šta to znači, koje su opcije, koje su to CFD ugovori, su to da kupujem ovo, da kupujem nešto drugo, da prodajem, šta utiče na jednu valutu, je li to interest rate, pa postoje oni neki ekonomski događaji, jel mogu ja to da pratim, jel mogu da naučim kako da čitam taj izveštaj, postoje neki drugi reportovi. Nije problem kada vi to radite. Kada vi to radite, to znači da radite jedno validno istraživanje, učite nešto novo, upoznajete se sa time i to je verovatno nešto što bi svako trebao donekle da zna. Da zna verovatno kako inflacija, ne znam, ide, koreliše se sa ovim onim što dolar zlato ide obrnuto, itd., nije ni bitno. Lupam pojmove. I to je sve dobro dok ide na tu stranu. Problem dođe kada dođe gospoda sa njihovim servisima da vam daju signale, gde predstavljaju to drugačije nego ljudi koji daju tipove za utakmice. Tipovi za utakmice su, ja bih rekao, verovatno validnija i pametnija odluka da se bavite time nego da se bavite signalima na tržištu. Tržište je napravljeno tako, kao i poprilično veliki broj stvari koje vidite oko sebe, tako da ljudi koji su na vrhu imaju najveću korist od toga, gde ljudi koji su na samom dnu imaju najmanju. To je tako bilo, to jeste tako i to će biti. Rockefelleri moraju da imaju najviše koristi, pa onda vi prosek koji kucate neke programe, radite po nekim firmama, vama je okej, i ljudima koji čiste ulice ili nemaju uopšte posao, njima je najgore i najteže im je da poboljšaju sebi život. Nažalost, to je tako, ali to je priroda verovatno sveta i ekonomije i to nije za diskutovati. To je tako. Isto tako, cijelo tržište bilo čega, da li pričamo o valutnim parovima, o akcijama, o nekim derivatima, o čemu god, sve je napravljeno tako da oni koji imaju novca i oni koji utiču na njega mogu da profitiraju. Vi znate statistiku koja je opšte poznata da tipa 90-95% tradera gubi novac na tržištu i to verovatno treba nešto da vam znači. Ako ste vi osoba koja sedne i proučava malo, ili još gore ne proučava ništa i počne da sluša nekog drugog, vi imate jedne nevjerovatno dobre šanse da spadnete u tu grupu 99% tradera. Ja ću sada da uključim jedan sajt. Ovaj sajt se zove TradingView i na njemu možete da gledate razne valutne parove, akcije, kripto, šta god. Ono što rade svi ti ljudi koji prodaju te signale, oni počinju da crtaju neke fancy stvari, pa uzimaju ovako neke linije. Onda pišu ovde nešto. Pišu neki BOS, kao break of structure, pa tu je nešto probilo strukturu, pa onda vi imate neke retestove, pa to da dođe ovde, pa
imate retest ovde, pa onda vi ovde ulazite u trade, pa to ide ovde, ali ovde imate stop loss i onda bi to vama, i onda da, ali onda stavite stop loss tu ovde, pa onda ovde, pa ako nije, pa vi ste krivi, znate, to je već vaša odluka i tako dalje. I sad, ja imam ono pitanje koje pita onaj deda od 70 godina ili ćala od 50 ili kogod. Što vi mislite da, zato što ste nacrtali ovih par linija, imate mogućnost, imate pravo i zaslužili ste da zarađujete više nego doktor, pravnik, inženjer, koji je to učio 4, 5, 6, 10, 15 godina. Ako vi imate na to odgovor, pa ja sam pametan, ja sam popio su pametnog, ili on neće da napreduje, on nije tako open-minded, onda samo napred idite, ulažite u ovo i ja jedva čekam da svi puknete i izgubite taj novac. A imate drugu opciju, druga opcija je da malo mučnete glavom, da saslušate ovo što sam rekao i da vidite li vi stvarno imate nešto što drugi ljudi nemaju i zbog toga možete da uspete u ovome. Taj isti doktor, taj isti pravnik ili inženjer, taj pravnik mora da prati zakon celog života. Tako da ako ćemo o tome koliko napreduje, teško da vi napredujete više nego on. Teško da vi čitate više nego taj čovek, da učite više nego taj čovek itd. Ako ćemo oko toga koliko rizika prihvata da podnese, rizik je super stvar, ali kad je kalkulisan. Ako vi ulazite u rizik, onda ste vi nešto što sam ovdje napisao. Mentalitet kockara. To je ono što ljudi imaju u tih 95% slučajeva. Tako da, što se tiče signala, što se tiče tuđih kurseva, što se tiče svih gurua koji voze Lamborghinije i prodaju vam priču o tome kako ćete da postanete milioneri, ali samo kad kupite njihov servis od 20, 30, 50, 100 evra, razmislite pre nego da bilo šta od toga uradite. Sa tih 100 evra koji vrlo lako postanu, jer vi morate da uložite na svoj račun, to znači još 200, pa taj servis pa jedan mesec je išlo loše, ali sledeći će dobro, baš taj sledeći onaj kad sve postaje bolje, pa to znači još 100, verovatno, pa to je već 400, pa verovatno ispadne još nešto, vi želite još malo uložiti, to lako postane investicija od 500 evra. Investicija od 500 evra u nešto u šta vi apsolutno nemate blage veze šta radite. Znači, vi ne znate šta radite, vi ne znate kad vi stisnete buy šta se u stvari desilo, vi samo znate da ste vi videli neke svećice tamo i kao pa brate, rekao mi je, mislim, video sam ono kao imaš onaj engulfing i ja to engulfuje i kao to ide na gore, brate. Tih 500 evra možete da stavite na mnogo pametnije stvari, da stvarno naučite nešto, da naučite nešto što će stvarno da vam služi kroz život, da vam promeni karijeru, da učini da vi postanete malo pametniji, da naučite neki novi skill, da li da učite programiranje, da li da učite da pravite šejkove, da, ne znam ja, radite manikire, pedikire, mislim, stvarno ne znam čime želite da se bavite i koji ste pol, šta su vam interesovanja, ali imajte u glavi da postoji neverovatno mali broj ljudi koji stvarno zna šta ovde radi. A ti ljudi uglavnom mrze da se snimaju, nemaju nikakvu potrebu da imaju Instagram naloge i još manju potrebu da vam pokazuju kola koje imaju, jer oni nemaju Ferrarija ili Lamborghinija. Oni imaju desetine Ferrarija, desetine Lamborghini i desetine Rolls Royceva koji nikad neće da vam pokažu. Oni žive u vilama na mestima za koje vi niste čuli i vi generalno za njih niste čuli. Ja ću pokušati da skratim ovo što je više moguće, jer sad već ulazim u 15. minut. Za kraj bi samo volio još da kažem zašto vi nećete pobediti inflaciju na način na koji ste vi zamislili. I još jedna stvar koju trebate imati u obzir kada
radite sve to. Bilo da su to kriptovalute, bilo da su ovo, bilo da su ono. Te kriptovalute su mnogo fancy i nekako su baš zanimljive ljudima. I meni je omiljen deo kad pričamo o toj nekoj decentralizaciji, o tome kako banke odjednom, one ne mogu vel da kontrolišu, vi ste odjednom nevidljivi za njih, vi prebacujete novac, vi šaljete novac, vi radite ovo, vi radite ono. A onda se desi šta? Onda se desi da vi želite da uplatite nešto na svoj wallet, da hoćete da skinete sa tog walleta i onda krećemo. 2% komisije ovamo, 1% ovamo, pa pređi u konverziju ovamo, pa pošalji onamo. I vi dođete do toga da nije bitno da li radite nešto sa tim kriptovalutama ili prosto želite da tradujete, želite ovo, želite ono. Vi dođete do takvih commissions, ali ja to volim baš isključivo da pričam za kriptovalute, zato što na kraju krajeva svi vi kad želite da kupite hleb u prodavnici, ne možete da ga platite tim bitcoinom. I meni je baš nekako krivo što ne možete, šalim se, nije mi krivo, taman posle da mi je krivo, ali ako se desi bilo kakva decentralizacija i postane neko nevidljiv za banke, neće običan čovek to prvi da iskoristi. I to će najmanje bitno da bude običnom čoveku, to će iskoristiti oni koji peru novac, oni koji prodaju oružje, oni koji prodaju drogu. Tako da, samo imajte u glavi koliko ste vi mali u tom celom društvu, u tom celom svetu, da makoliko je lepo kada ljudi pričaju na YouTube-u, kada izađu, pa nekad i neki bitni ljudi pričaju o tome kako je običan čovek bitan, kako je to demokratija neka, imajte u glavi da on samo plaća da to kaže, da se samo njemu isto isplati da to kaže, da je ljudsko zlo, ljudska pohlepa vrlo jedna zanimljiva stvar i da ste vi samo jedan mali mrav u celom tom sistemu i da nećete ga pobediti time što ste kupili od nekog instagramera servis da on vama prodaje signale na kojima vam crta neke gluposti i priča kada da kupite, kada da prodate. A ako hoćete da nađete nekog ko stvarno nešto zna da radi, jedna stvar kako možete da budete sigurni da neko ne zna, je da ga pitate za MyFXBook rezultate. MyFXBook je sajt na kome, evo kako se to speluje, za one koji nisu prethodno čuli. MyFXBook je sajt na kome možete da povežete svoj račun, svoj trading račun sa ovim sajtom, sa svojim nalogom na ovom sajtu i on prati sve promene na tom računu. I ja do sad još uvijek nisam video tradera koji prodaje te signalčiće i koji ima javno da pokaže ovakav račun, da javno ulazi na taj račun, da vam pokazuje sve, da pokazuje da je realan, da kakvi su to prinosi, ko vam pravi tu, i tako dalje, i tako dalje. Što više, mi ovde pričamo o tome da nijedan od njih nije sposoban da napravi ni 2% mesečno, a kamoli ono što pokazuju. 2% mesečno je nešto vrlo lepo, vrlo solidno i ako je neko sposoban da 2% pravi svakog meseca uz jedan konzervativan, ne prekonzervativan, ali i ne preliberalan rizik od, na primer, 0,5%, 1% od kapitala, taj neko je vrlo uspešan, jer 2% na 12 meseci je 24%, a to je neverovatno puno. To je neverovatno puno u poređenju sa bankama i to je generalno neverovatno puno u poređenju na inflaciju, time vrlo lako može da se suzbije inflacija i da se u stvari vrlo lepo zaradi. Tako da, eto, ovaj klip je bio ne da ja vama kažem šta da radite, nego da ja vama kažem šta da ne radite, ili bar da vam kažem razmislite pre nego da to radite. Puno sreće u daljem tradingu, u hedžovanju inflacije, a ja ću se potruditi da u nekom daljem periodu izbacujem još klipova ili na ovu temu ili na neku drugu, naravno, edukativnog konteksta. Hvala još jednom i vidimo se.